Pozdrav svima, dragi naši, i dobrodošli u naš novi video. U današnjem receptu ćemo raditi zebru. Znači, od sastojaka će nam biti potrebno petit keks, jedan onaj paket koji sadrži dva komada, mislim da je to oko pola kilograma ili 500 grama, 6 žlica šećera, 2 žlice kakaa, 3 velike žlice brašna, pola litre mlijeka, 500 ml, pola ćemo odvojiti i staviti da nam prokuha, pola margarina, znači to je oko 125 grama i 1-3 rebra čokolade. Pa krenimo! Kada nam mlijeko prokuha, dodajemo brašno i kakao. Kuhamo na laganoj vatri dok se ne zgusne. Kada nam je krema postigla jednu lijepu ovakvu gustinu, sada ćemo dodati unutra šećer i jedan vanilin šećer. Ćemo promiješati. Zatim ćemo dodati margarin, izrezati ćemo ga da nam se brže otopi. I na kraju dodajemo čokoladu. Mi ovdje imamo pola mliječne čokolade, pola čokolade za kuhanje. Evo, krema nam je spremna i sada idemo na spajanje kolačića. Znači, uzmemo jedan petit keks, namažemo ga kremom, možete malo deblje mazati i spajamo ga s drugim keksom tako da ova strana bude gore. I sada ćemo s ostatkom kreme premazati cijeli kolač. Kolač je spreman za hlađenje, znači treba ga ohladiti preko noći, najbolje oko 24 sata, a mi se vidimo kada ga izrežemo.